U 58. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Pogledajte kako je izgledalo predstavljanje srpskih teniserki Klare Vaje i Dunje Marić na ETA turniru Le Petit Tats u Tarbu. Pregled nedelje, domaći turniri. Deo atmosfere sa proslave 11. rođendana na beogradskog TK Haron. Mnogi teniseri doživjeli su da u odlučujućem setu vode 5-1 i da posle toga izgube meč ili da ga jedva dobiju. Kako se izboriti sa sobom u takvim situacijama, pitali smo mentalnog trenera tenisera Ljubicu Jovanović. Pregled nedelje, međunarodni turniri. Pogledajte kako je Teniski savez Beograda u TK Classics 30. januara obeležio svoju slavu prepodobnog Antonija Velikog. Tara Mihaljević i Daniel Krstevski su pobednici dvoranskog prvenstva Srbije do 14 godina u TK Trim. Anastasija Arsić i Aleksandar Zaskalović su finalisti. Anastasija Cvetković i Samuil Čestovalijev su osvojili Open Niša do 12 godina prve kategorije u TK Taž. Dunja Kulpinac i Mihajlo Radman su osvojili drugo mesto. Jelena Vlajić i Igor Perić su pobednici OP Pančeva do 10 godina u teniskom centru Pop Court. Finalisti su Julija Geljo i Andrija Sadžaković. Česta je situacija u mečevima kad takmičar vodi velikom razlikom, recimo 5-1 u drugom setu, i taj meč izgubi. Šta se to desi u njegovoj glavi i kako da se izbori s tim? Da. Mnogi misle da su, nazivaju kritične momente, ono, prednost posle džusa ili meč lopta ili set lopta, međutim, igrači imaju mnogo više kritičnih situacija u toku meča. I jedna od njih jeste upravo 5-1. I šta se dešava... Mislim da je Medvedev sad vodio 5-1 protiv Nadala i stigao. Šta se dešava u tim momentima? Igrači se opuste jer misle da je gotovo. Da su pobedili. Znači, oni su već, oni slave već svoju pobedu, a zapravo nije kraj. Do poslednjeg poena. Samo još 4 poena. Samo još 4, ali treba još 4 poena da budu u igri i da nastave tim ritmom. I onda se desi 5-2, 5-3, 5-4, najčešće 5-5 je moment kada osveste
šta se dešava, ali tada ih hvata panika, kreće panika i najčešće se desi da se meč završi ili 7-6 ili... O, da, 7-6 ili 7-5, da. Da, da. Ovaj, e sad, ja sam jako zadovoljna i srećna što sa igračima sa kojima ja radim, znači tačno desi se taj moment 5-1 i onda u 5-2 sam se već sabrao, rekao dobro, odlično, super, ali treba kako sad eliminisati taj moment, kako, prvo treba biti svestan šta se dešava na terenu. Većina, da, stvarno je potrebno još 4 poena, ali treba jest. Ih... Jeste, većina igrača nije svesna šta se to dešava uopšte na terenu. I nisu svesni da su se opustili, nego to tek kasnije dođu do tog zaključka. Treba biti svestan prvo da mora da se nastavi do kraja. Ali interesantna stvar je šta uraditi kada bude 5-5. Znači, ajmo da se pozabavimo tim momentom. Jer tada oni počinju... Da uključuju svoj mozak, ali u neželjenom pravcu. Znači kreće panika i strah, šta će biti, sad ću izgubiti, on me je trebalo stigao. Je da dobije. Da, trebalo je da dobije i bukvalno se zarobe u tom stanju do kraja meča. E, tu je moment da se iščupaju. Znači, ako nisu već zakasnili na 5-1, ajmo na 5-5 da odreagujemo. I jedna od najmoćnijih tehnika jeste tehnika disanja. Koja, postoje različite vrste tehnika disanja, jedna je na primjer za smirivanje nervoze, a druga je za povećanje koncentracije i fokusa, da se usmerava tačno na udisaj, izdisaj, udisaj, izdisaj. I pa ajde da ne otkrijem sve, čitajte novi blog, upravo je namenjen na tu temu. Dobro. Hvala puno, nadamo se da će uspeti da im sve to malo pomogne da se izbore i u takvoj situaciji. Hoće, naravno. Anđela Lopičić i Anđela Petrović su osvojile titulu dublu na ITF božićnom turniru u Beogradu, Ljubović je igrao u polufinalu singla, a Petković, Stojanović, Marđanović i Zubac u finalu dubla. Tijana Sretenović je osvojila svoju prvu ITF titulu na turniru drugog razreda u New Delhiju. Nikol Paleček je pobednica u dublu ITF turnira četvrtog razreda u Pragu. Tvoje prineseš ovo tebi u slavu tvoju i čast svetog Antonija veliku ti uspomene onaj koji premenuše blagočestivoj vere i je ispone blagi. Ti blagosiljaš i osvećuješ sve sa Bože našim tebi slavu zlosima, Otcu i Sinu i Svetom, sada i uvek. I u vekove vekova, gospodine čovjek koji bi Boga tebi slavu iznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu sada i uvek, i u vekove vekova.